Dobar dan i dobrodošli, kao što smo rekli, u nastavku programa čućemo kako se snalaze, kako žive naši ljudi u Grčkoj, konkretno u Atini, sa nama putem Skype-a na direktnoj liniji je Daniel Stanković, naš Nišlija, palilulac, 26 godine u Grčkoj, jedan od osnivača, osnivački predsednik udruženja Srba u Grčkoj, inače on je akademski muzičar, flautista, tenor, hora, radiotelevizije iz Atine, naučni, stručni prevodilac iz grčkog, engleskog, bugarskog, ruskog jezika, džez muzičar, svira flautu, džez orkestru, održao mnoge, mnoge koncerte širom sveta, čovek koji je i tekako upućen u stvari koje se dešavaju u Grčkoj, ali i čovek koji koordinira sa našom dijasporom koja nije beznačajna u Grčkoj. Dakle, naš dragi palilulac Daniel Stanković, da li se čujemo, da li se vidimo, veliki pozdrav Daniele. Dobar dan, dobar dan, čujemo se. I veza je odlična, je li tako? To nas raduje. Odlično. Kakva je situacija? Ne pretpostavljam da vi mene vidite, a ja vas ne vidim, pošto nemam u ovom programu ovog našeg operatera koji za dijasporu daje ove satelitske kanale, paketu nemam zonu plus. Ali mi se vidimo, Daniele, odlično i dobre su veze i želimo da čujemo kakva je situacija u Atini. Tamo nije klasično 24-satni karantin, klasični, ali je ograničeno kretanje. Kako to izgleda u Grčkoj? Evo ovako, ja sam ovde izvukao jednu kronologiju svih tih mera predostrožnosti koje je grčka vlada donela, počevši od 4. marta ove godine. Prve mere grčke vlade zvanično su se objavile javnosti u Grčkoj 10. marta. Od kada su zvanično i prestale da rade škole, zato što je došlo već i tada, 4. marta, 9 slučajeva obolelih bilo od korone. I onda je grčka vlada donela odmah te mere. Međutim, to je nešto slično kao i kod nas. Oni su tako kao Grci isto, slični smo po temperamentu, po mentalitetu, pa su eto tako stepenasto te mere uvodili. Nije to bilo odmah toliko rigorozno, kretanje nije bilo zabranjeno. Ljudi su i dalje mogli da se kreću. Sve negde do pre 10 dana kada su uveli zabranu kretanja za ljude iznad 65 godina starosti, a pogotovo je bio obavezan karantin za ljude koji su došli u kontakt ili su već imali neke simptome od koronavirusa. Kažu da, baš kao i Španci, Italijani, ni Grci se nisu pridržavali nekih pravila i da Mitsotakis su pukao film kada su minulog vikenda Grci izašli na plaže, je li tako? I tada su pooštrene mere, je li tako? Značajno. Jeste, jeste. Bilo je negde oko 2800 ljudi na plaži na Flisbosu, to je gradska plaža na južnom delu, jugoistočnom delu Atine. Inače, mi živimo na severoistočnom delu. To su slatke vode, glikanera. Inače, bilo je dosta tu polemike, bilo je preko televizije puno razgovora o tome da li Grčka stvarno treba da uvodi tako rigorozne mere kao Kinezi i tako dalje. Ljudi nisu bili svesni još uvek te opasnosti od epidemije, od te pandemije. I, nažalost, i Grčka je možda zakasnila nekih nedelju dana što se toga tiče. Međutim, kad su počele da se javljaju mnogo više slučajeva svakodnevno od korone obolelih, imali smo i prvi smrtni slučaj. To je bilo negde još 19. marta. Bila je dosta ovako, psihoza se stvorila u narodu i normalno je da se narod počeo da plaši. Ali bez obzira na taj strah, veliki deo ljudi, ne samo starih, već pre svega mlađih, nisu bili svesni da ipak da se ne radi o jednoj običnoj epidemiji, jednom gripu, već je to nešto mnogo opasnije.
Kakva je situacija trenutno? Da li se poštuju te mere? Ima li naroda na ulicama? Da li se nose maske zaštitne? Kako se snabdeva narod Atine? Čuli smo već da je desetak opština na severu stavljena u potpuni karantin gde je neko lokalno žarište koronavirusa, ali me interesuje situacija u Atini kao najvećem glavnom gradu i Solunu. Ovako, s obzirom da je Atina grad otprilike 5 miliona ljudi, u letnjem periodu zbog turizma ovde kroz Atinu prođe i po 7-8 miliona ljudi, znači može da se desi da Atina u jednom trenutku bude u julu i u avgustu od 10 do 12 miliona ljudi. Mi smo svesni ovde u Atini, mi Atinjani, kao i naša srpska dijaspora ovde, nas ima otprilike sada, nakon 27 godina koliko sam ja već ovde, ima nas otprilike 3500 ljudi. Samo u Atinskoj regiji, je li tako? Tu je Atika, Atinska regija, u Solunu ima nekih 1000 ljudi, na Kritu ima negde oko 500-600 ljudi. Ranije su te brojke bile mnogo veće. U vreme kada sam ja došao, 1993. godine, bilo je preko 16.000 ljudi, 16.000 Srba ovde. I dobro, ajmo sad da govorimo o ovim merama i zapažanjima. Sad da se vratimo na temu. Što se ovih mera tiče, baš je juče bio razgovor o tome da su već počeli da se pojavljuju plodovi ovih posljednjih dve nedelje od kada su uvedene te mere za sprečavanje širenja zaraze. Međutim, ovaj grčki premijer Mitsotakis se obratio naciji juče i rekao je da mi ne smemo sada da se opustimo nikako, jer sad je kulminacija. Grčka ima već do juče 1415 obolelih, od toga ima 50 umrlih. Znači, đavo je odneo šalu, Grci su shvatili da nema igranja sa tim, i već postoji jedan dobar deo naroda koji se disciplinovao i koji poštuje te mere o predostrožnosti, kretanja i tako dalje. Tu su uvedene i određene pisana uverenja, to je ministarstvo njihovo dalo preko interneta da može svako da uđe, i da čak i rukom su davali mogućnost da neko upiše svoju ličnu kartu, ime i prezime i adresu gde stanuje, i razlog je zbog čega izlazi iz kuće. Tako da bi to mogao da organima koji to kontrolišu, nije to samo policija organizovana, tu su organizovani i neki drugi aktivisti i ova opštinska policija, da proveravaju ljude koji se kreću, izlaze i koliko dugo se sme da se zadrži napolje. Daniele, samo nam nešto pojasni. Dakle, mi putem interneta dobijamo odobrenje, jedan iz kuće, i sa tim odobrenjem koje je u telefonu izlazimo, gde imamo tačno određeno vreme za koje bi trebalo napravimo neku kupovinu, je li tako? I ukoliko na srete policije pokazujemo... Postoji jedna forma u tom štampanom od ministarstva tog uverenja, koja daje 6 razloga za izlaz. To je bilo do juče. Znači, mogo si da izađeš, ali celo sa tim uverenjem gde si mora da ima svoje lične podatke i da navedeš razlog svog izlaska. Znači, strogo do apoteke za lekove ili za nabavku do supermarketa. Sve ostalo je zatvoreno. Zabranili su sve aktivnosti na polju, nema sportskih aktivnosti, nema kockarnica, kladionica, sve je to zatvoreno, osim apoteka i supermarketa gde ljudi mogu da uzmu namirnice za ishranu. Daniel, ima panike u narodu? Ima uzbuđenje, uznemirenosti? A posle ćemo i za privredu da pitamo. Znate kako, pošto je bilo u prvom talasu epidemije, u tri grada su se pojavili slučajevi. Onda je narod u tim delovima Grčke počeo da se boji. Međutim, nisam primetio da je neka velika panika u pitanju. Grci inače nisu skloni panici. Malo su disciplinovani, rekao bih, kao nacija u odnosu na ove mere koje vlada njihova donela. Daniele, hoće da kažeš da su disciplinovaniji od nas? Ili ne? Možda, da, u nekoj meri jesu, zato što se možda su malo ozbiljnije shvatili na osnovu svih ovih događanja i informacije koje imamo iz okolnih zemalja, pogotovo zapadne Evrope, jer
ima puno njihove dece, studenata koji su bili u tim zapadnim zemljama, u Španiji, u Italiji, u Engleskoj i tako dalje. Onda su se oni pohrlili da se vrate u Grčku. Onda je tu morala dođe organizacija sa specijalnim letovima, dozvole da se traže od tih zemalja da mogu da se ti ljudi vrate u Grčku, znači da se oni ponovo, ko je želeo da se vrati iz tih zemalja i tako da je. To je bilo vrlo, vrlo teško i ljudi su po 3, 4, 5 dana čekali po aerodromima, mnogi su otkazali stanove, otkazali su poslove koje su imali, jer kao što možete da zamislite, mladi ljudi koji su otišli u Englesku, na primer, ili u neke druge zapadne zemlje, nisu svi otišli sa stipendijama i sa tim koje njima plaćen sa trošak tog školovanja i boravka tamo. Tako da su oni u isto vreme bili i radnici, i zaposleni, i studenti. Tako da su oni u najtežoj situaciji bili. Da, i mi smo u Srbiji se suočavali sa tom situacijom, ne bih rekao problemom, naši ljudi ostajali su bez posla, prosto želeli da se vrate, mnogi bili bez zdravstvenog osiguranja, čekali po nedelju dana na aerodromima, hvala Bogu, ulazimo u završnu fazu. Ta priča, kako javljaju iz Ministarstva spoljnih poslova, biće nastanjena, slaće se i u budući avioni za evakuaciju naših ljudi. E sada, jedno od čestih pitanja ovde koje se otvara, mi smo optimisti, ne dovodimo u pitanje turističku sezonu. Mene kolegi malo pre kritikuju, kaže, Žiko, ti si najbolji optimista, ja kažem 1. maj, da Bože zdravlje. Da će Bog do kraja maja se završi sve ovo, neko više, neko manje optimista, realnost je potpuno drugačija. Da li Grci računaju na turističku sezonu? Da li se u tim privrednim krugovima u vladi dovodi na neki način u pitanje turistička sezona i da li se u tim turističkim centrima uveliko pripremaju objekti za to? Pretpostavljam da ta priča nije stala. Imamo li tu informaciju, Daniele? Oni su ovako... Ja tu informaciju ne bih mogao da vam kažem sa sigurnošću, mada postoje iz tog turističkog dela života u Grčkoj puno, puno negodovanja, zato što je situacija još uvek u vazduhu, kako bi se reklo. Još uvek se ne zna kako će i da li će u aprilu mesecu, koji smatraju svi u Evropi, pa i u svetu, da je presudan april mesec, za eskalaciju virusa, da se vidi da li će da dođe do opadanja novih oboljevanja i normalno opadanja i umrlih. Ali u skladu sa tim, grčka vlada je dala određena obećanja da će da se potrudi da, znači, u toku aprila meseca, najkasnije do sredine maja, da može da kaže nešto više o tome da li će moći da turistička sezona u Grčkoj bude onako kako bi trebala da bude kao svake godine preko leta. Pratimo i te kako, barem mi u Nišu, ti to dobro znaš, 90% Nišlja, ako ne 90, onda 70, sigurno leto je dole u Grčkoj. Mnogi su upravo zbog mogućnosti otplate na rate već poprilično isplatili svoje aranžmane i svi se nadamo da ovo čudo, ova pošast, ova nesreća, ovaj virus ubica bi trebalo da se utiša tamo već sredinom maja meseca. Daniele, kažemo, pomenuli smo našu dijasporu, ti koordiniraš sa našom dijasporom, jedan si od osnivača Udruženja Srba u Grčkoj. Kako radite, pretpostavljam da se držite i u ovim teškim vremenima? U nekoliko rečenica, ajde, predstavi nam i to naše udruženje dole. Evo ovako, mi smo krenuli još nakon bombardovanja 99. da se okupljamo i da se malo budimo ovde kao dijaspora, da bi se organizovali u jedno udruženje Srba, svih Srba Grčke, gde su nas nekoliko, smo bili pokretači toga. Mi smo se zvanično osnovali 2007. godine, 17. februara. Druženje je radilo normalno do 2012. i hvala Bogu, i pored toga što udruženje više pravno ne postoji kao udruženje, rasformirano je zbog nekih problema koji su se javili u toku rada. Ne bih hteo da se sada na te probleme malo više obraćam, to ćemo možda neki drugi put. To su, znate, mi smo Srbi i tako dalje, one naše stvari, ali
ono što je lepo iz svega toga je da nam Srpska dopunska škola, koja je od 2009. počela sa pilotskim radom, zvanično već 10 godina, evo 11. školsku godinu radi, i mi ovde imamo sada 4 odeljenja u Atini, u različita 4 dela grada, a okupljamo negde oko 120 dece u ta 4 odeljenja, različitih uzrasta, i normalno imamo učiteljicu koja je od ministarstva obrazovanja i ministarstva nadležna za održavanje te dopunske nastave srpskog jezika, istorije. Sjajne. I to je ono što i moja ćerka Veronika, naša ćerka, pohađa evo već 7. razred sad. E pa to je lepo, veza postaje sve slabija, imamo neki eho, ali najveći deo ovog našeg intervjua protikao je besprekorno i u dobrom stanju. Hvala Danijele, moramo da spustimo u vezu. E, to je to. Hvala Danijelu Stankoviću, zahvalit ćemo se i naknadno na intervjuu. Dobro je da smo na najveći deo razgovora vodili onako sa maksimalnim tehničkim uslovima, dobrim. E, tek na kraju, ovdje daljina je to, to su internet veze. Pri kraju je zaškripljeno, ali dobro je da je to pri kraju. Ostanite sa nama, uskoro će naš gost biti Igor Paunović, potpredsednik romske organizacije u Srbiji, a pre toga neke vesti iz sveta. Boga mi, Los Angeles, muškarac pokušao vozom da potopi bolnički brod. Kalifornijska policija uhapsila je Eduarda Morena, koji je oteo železničku kompoziciju i pokušao da ne osposobi bolnički brod Mercy u Luci u Los Angelesu. Bill Gates kaže kako nadoknaditi izgubljeno vreme. Postoji, kaže, recept za katastrofu. Prva od tri koraka koji predlaže Bill Gates u borbi sa COVID-19 je zatvaranje svega i svuda, dok brojke ne pokažu da se stanje popravilo. Srbi u Čikagu imaju pune ruke posla uprkos koronavirusu. Sjedinjene Američke Države imaju sve više ljudi zaraženih od koronavirusom, baš kao ni jedna druga zemlja. Članovi Srpske zajednice u Čikagu nalaze načina da nastave svoje aktivnosti, humanitarno se organizuju i rade. Pa konkretno Nišlije, koji su organizovani u preduzeću Nišlije za transport, i te kako imaju pune ruke posla. Njujork ima više zaraženih od Kine, maske obavezno u Los Angelesu, stigla je ruska pomoć u Ameriku i tako dalje, a u svetu trenutno koronavirusom zaraženo 800, to su statistički podaci, 885.000 ljudi, 44.000 umrlo. Situacija je posebno alarmantna, to već znate, Španija, Italija, ali sada i Francuska, Velika Britanija i Nemačka, tu je povećan broj umrlih. U Sjedinjenim Američkim Državama 200.000 ljudi zaraženo, više od 4.000 umrlo. U narednim nedeljama očekuje se širenje epidemije i strahuju od toga i u druga gusto naseljena mesta i sredine. Gledamo priču iz Njujorka. Je da, umeđu vremenu promenila se priča o broju zaraženih u svetu. Upravo mi je kolega rekao, prema poslednjim informacijama, ta brojka je za 100.000 veća. Evo sad ću tačno vam pročitam. Bilo je, znači, 885.000, a prema najnovim podacima, kaže moj drugar Neša, 937.000, dakle, 100.000 novoobolelih u svetu. Međutim, i te brojke su relativne, ko zna koliko je obolelih, kad bi se sprovelo masovno testiranje svuda u svetu, uključujući i Afriku, ko zna koliko bi to na kraju bilo. Mi se vraćamo na domaći teren, sa nama u studiju, kao što smo rekli, Igor Paunović, potpredsednik Nacionalnog saveta Roma, izvršnog odbora Nacionalnog saveta Roma, je li tako? Tako je. I član gradskog kriznog štaba, odnosno koordinator. Između Romi i grada, Socijalnog i Crvenog krsta i sve pet opštine. Eto tako. Dobar dan, Igor, dobro nam došao. Kakva je situacija u, ajde kažemo, romskim halama, Crvena zvezda, Stočni trg, Beograd, Mala? Za sada trenutno, hvala Bogu da kažemo, trenutno nemamo nikakvih problema, ali i sada mi gledamo, pogotovo ja ne stajem uopšte, znači 24 sata sam non stop za njih i da vidim na svaki način da ih pomognemo. Evo sad sam zamolio Dragoslova, direktora JKP Medijane Čistoće gradske. Zamolio sam ga da nam
pomogne sa sredstava koji se tamo za dezinfekciju, da se to dezinficira, da se odradi sa ta sredstva, da se prska, da ne bi dobilo te, da se dobije te zaraze. Ali dobro, rađeno je već, koliko smo čuli, tamo gde je moglo da se prođe. Naravno, da to cisterne koji gde se prolazu, ja sam to isto, lično sam u Mramorsku, prvi put sam ja prskao, ja sam otišao sam, prskao sam, a i oni su odradili Crvenu zvezdu glavne ulice gde mogu da sa cisterne da uđu, oni su to odradili. Svaka čast, da kažem, gospodinu Dragoslavu Pavliću i sa logistikom i sa sve koji, znači, problemi koji imamo, on nam pomogne tu našim Romima i meni i svima tamo. Dakle, ući će i oni ljudi sa onim kantama, sa onim mašinama kroz te ulice, onim puškama, kako zovu, za dezinfekciju, da srede to. E sad imamo nekoliko pitanja vrlo važnih. Kad smo se poslednji put videli i kad smo bili u Romskoj mehali oko Vasilice zajedno, pričali sa ljudima, sa narodom, bili smo na Stočnom trgu, primetili smo da mnogi broj mladih Roma nije tu. Konstatovali da polovina nema Roma kao što je nekada bilo, oni su bili u inostranstvu. Jesu li se vratili, jesu li u izolaciji, kakva je situacija sada? Dosta njih se vratili iz Nemačke, jesu u izolaciji, a imamo i problem koji vi sami znate da ljudi su radili sa reciklažnu, sa sakupljači sekundarne sirovine, koji sada trenutno ne može da izađu i koji nemaju odakle da žive. To je vrlo zanimljiv moment. Radili smo i tamo se mi govori ona priča što kaže čovek, sećam se, nekada si mogao nešto sakupiš, sad ceo dan sakupljaš plastiku, papir, metal, da bi zaradio 200-300, kad zaradiš 1000 dinara ti si na konja. Kako? Sada nema izlaska? Nema izlaska, nema sakupljanja. Socijalno, oni, vi sami znate da mi ne možemo sa naše plate koje ih imamo, da izađemo, a kamo li oni sa socijala? Oni kako uzimaju socijalno, oni se zaduže po drugstorima, po prodavnicama i kada dođe taj dan, oni ih vraćaju tamo tim ljudima, zato da bi ih imali poverenje, da bi sutra dan uzeli, da bi prehranili svoju decu. Najveći je problem sada što 6000 stanovnika socijalnog ugrožene kojih ima ovde u Nišu, a trenutno su stigli 3000 paketa. To je problem koji ne može da se dostigne za svih, da se podele za svih naših koji su socijalno ugroženi, pogotovo su samohrane majke, ovih 65 godine starosti koji ih ne može izlaze, evo ja delim svaki dan. Ti si Igor i volonter, to je za svaku pohvalu. Ne samo da si koordinator i što se kažemo, ono, glavni u koji to, već i ideš od kuće do kuće. Bez obzira, bez što je koje funkcije ja imam, to mi uopšte ne znači. Meni znači moji ljudi koji želim da ih pomognem i uvek ću da ih pomognem. Ne samo sada što ove krize što su korone ili ne znam šta. Ja idem i da na rizik svoj, da li ću se razboljiti ili neću, ali ja ipak rizikujem svoj život da bi pomogao stvarno svojim ljudima, jer znam, živeo sam, tu sam rođen u Stočnom trgu i znam nemašinu, znam sve. Ja nisam neka mami namaza ili tati namaza. Ja sam tu porastao u Stočnom trgu i znam nemašinu i zato sam tu postavljen da ja njih pomognem, da svaki način, svaki problem koji imaju, oni mene zovu i od ujutru do uveče i ja zato kažem 24 sata sam nosom. Pustio sam struju. E, to je Crvena zvezda, to je dobra vest. U 12. februara sam pustio struju, zahvaljujući ispred Nacionalnog saveta. Onda zvali su me stanovnici iz naselja Crvene zvezde, došli su kod mene, kaže nemamo struju. Ja sam rekao doći ćemo sutra, ja imaju i moji kolege, moj odbor koji radi sa mnom. I onda smo otišli u Crvenu zvezdu, napisali smo dopis i onda sam dobrovoljno dao krv za ovim našim kojima treba krv. I dok smo mi dali krv, za 20 minuta je puštena struja. Nisu ljudi krivi distribucija, nego to je bila zapaljena kuća koja se zapalila. I oni su trenutno isključili struju dok ne završu oni kablovi koji su bili zapaljeni, da sve to sklonu, te instalacije, da se omogući da je u prvom bitnom stanju i onda smo mi tamo dali dopis i uključili se ljudima struju. I evo sad smo delili isto, odmah taj dan smo delili maske, evo sada delimo maske u Stočnom trgu, sada gledamo i Beograd malu za neki dan da delimo, da omogućimo, da vidimo, tražimo od grad da nam pomognu, ako ne može grad, neki donatori
Evo, to je prilika, evo i sada stižu apeli za pomoć i da se teško živi, teško se živi. Pa, za mnogi je nepoznanice život u romskim mahalama. Ja sam to govorio kad radili smo i tri dokumentarna filma, to su imali prilike gledoci da vide, valja otići, uđite u romsku mahalu, bez problema, niko neće da vam skine glavu, uđite, vidite, popričajte s ljudima kako žive, pa onda komentarišite i sudite. Sudite te ljude koji sakupljuju sekundarne sirovine i deca i mlađi ceo dan za 200-300 dinara. Ceo dan muvaš po kontejnerima, skupljaš flaše to da bi zaradio 200-300, da kupiš hleb ili nešto s hleb. Ipak je taj problem što je sada trenutno, ako se još neki dan ili neki nedelju, dve, ako se ništa ne daje njima, oni će ljudi da budu primorani da izađu na ulici. Zato što nemaju hrane da se hranu. Taj dinar što su imali, oni su vratili dugovi. Sada trenutno nemaju. Gledamo na svaki način, čak i sam na Facebook izašao da kažem ovi naši Romi koji su u inostranstvu, da ko kako ima, ko ima familiju svoju, da im šalju, da nekako prežive dok traje ovo vanredno stanje. Pa da vidimo, ja opet kažem, gledam na svaki način da pomognem mojim ljudima, ali ne samo ovde, nego ja i podržavam, ja južni deo sa moj odbor koji radi, Pirot, Palanka, Babušnica, ima Kostolac, imamo Paraćin, i koji svi taj naš odbor i timski radu i volonterski radu da im pomognu našim ljudima. Druga stvar, mnogi koji su zarađivali od prodaje na OTC-u, te ljude ja znam vrlo dobro i posećam i na 10 dana, prođem, vidim. Druga stvar, ljudi koji su radili na cvetnoj pijaci, ljudi koji su radili na zelenoj pijaci, oni više ne rade, sve zatvoreno, nema para. Dakle, to je dodatni problem ne samo za Srbe, već i za Rome i sve građane Niša. Svi su u problemu, a čini se da u romskim familijama gde je više dece, pa dobro, nije sad više poslije godine, dvoje, troje, ali ima. Pogotovo kod mene u Stočnom trgu i naselju Crvena zvezda ima ih po 10 članova porodice. Evo sada koji delim u Gabrovački put, ono, pritoštarinu, koje delim tamo, imaju ih, oni samo 8 deteta imaju. A nemaju odakle, ne radu nigde. Još ja im delim menzu tamo svaku jutru. Dobro, Crveni krst izlazi u susret, izlazi u susret, evo stižu i poruke, pozdrave za vas, jer stižu neka pomoć, Igore, ajde kažemo, vanredna, evo sada je akcija. Sada trenutno ništa, ničija pomoć nije stigla, niti će da, mislim, evo su počeli. Što se tiče hrane posebno, namirnice i svega toga. Bio sam i sa gospodina Mikita Milutinovića, predsjednika opštine Crvenog krsta, bio sam i sa Ždraleta, koji u opštinu Palilu. Evo sa ovog mesta ćemo da apelujemo, Igore, pozovemo ljude. Hrana je potrebna. Hrana je potrebna, a vi znate sami ko smo 6.000 socijalnih ugroženi, koji ne možemo da svima dostignemo sa 3.000 paketa. Dajte da vidimo donacije, da svih pokrijemo. Smo svi sada svi, i Romi, i Neromi, svi smo socijalno ugroženi, svi smo zatvoreni, i firme, i privatne, i državne, i dajte, molim vas, apelujem na vas, svi koji, i opština, i grad, i svi kompletno, i ja kao volonter, i kao koordinator, i kao potpredsjednik izvršnog odbora, zovem svih da pomognemo ovim ljudima sada, trenutno dok traje ova varedna situacija, da ne bi umrili ljudi od glade. Ma, mi smo solidarni, naravno, u svakoj situaciji, delili smo, moj dragi Igore, i dobro i zlo, svih ovih decenije i vekova na ovim prostorima, posebno u gradu Nišu, tako da, verujem, izaći im iz ove priče. Ono što sa ovog mesta želim da poručim i vama i ljudima koji žive u tim mahalama je da ne izlazimo iz kuće maksimalno, poštojimo to što kažu, jer je vrag odneo šalu da vidim vi nosite masku, rukavice, toga mora se pridržavamo maksimalno koliko god možemo. Za sada trenutno, izvinite što vas prekidam, samo izvolite to. Ali za sada trenutno poštuju ovi moji Romi i u Stočnom trgu i u Beograd malo, dolazili taj dan, taj sat, taj minut, oni više ne izlazu nigde. Imamo malo sa omladinu, ali ja im rešavam s njih isto i kažem da ne izlazu od kuće i niko ne izlazi. Izlazu trenutno sada koji mora da kupi prehranu ili hranu, kako se kaže. To koji su obavezni tamo da idu, izlazu i vraćaju se na svoja mesta gde su. Jure, biće prilike se vidimo, bit ćemo u kontaktu. Evo, ono što možemo mi, ovim lokalnim medijima, to je da uputimo molbu, apel, ukoliko
želite nešto pokloniti u Kolinu, imate višak namirnica, tu je centar za socijalni rad, tu je Crveni krst, tu je Igor, tim ljudima na Stočnom crgu u Crvenoj zvezdi Beograd, mali pojedini porod, i tekako je potrebna pomoć, dakle, Još jedan apel dajemo ovim privatnicima koji su malo mogućniji, ako kao što kaže gospodin Žika, da pomognemo ovim ljudima stvarno sada u trenutno, ja sam dao opet kažem apelom na svi, i u Nemačku, i u gradu, i u Srbiju, i svude. Svi smo sada tu, i po celoj Srbiji smo u socijalnom svi ugroženi, trenutno ne možda izlazimo, i želim vam sve najbolje svima koji ste nas gledali na emisiji. Hvala Igore. A šta kaže Kon, Predrag Kon, jedan od najboljih srpskih epidemiologa, kaže u toku je srpski scenario, nove rigorozne mere, zavisi se od današnjih podataka koji ćemo čuti u 15 sati. Kaže Kon skok imamo. Inače, gostovo je Kon, Predrag Kon na televiziji Prva. Kaže, smanjenje kontakata kroz sve moguće aktivnosti koje su išle redom, uvođenje vanrednih mera, zatim promena vremena policijskog časa, mi smo došli do pred sam kraj. Izgurali smo 4 nedelje. Odluka o tome da li će se uvoditi još nešto zavisi, kaže, od neposredne situacije. Poslednja 2 dana imamo skok koji se jasno vidi. Došli smo do maksimuma do sada 160. Zavisi dosta i od današnjih dana. Poslednja mera je 24-satni karantin, naveo je Predrag Kon. To podrazumeva, pročitaću vam pošto je aktuelno pitanje, kaže potpuna zabrana kretanja. Zašto se razmišlja o tome? Virus, ako počne naglo da se prenosi i izađemo iz kontrole situacije, onda je neminovna poslednja aktivnost koja bi sprečila bilo kakvo prenošenje virusa. To je zbog toga što virus živi u čoveku ili izaziva bolest ili smrt, a preboli zbog imuniteta pa ne nastavlja da živi. Da bi nastavio da živi, mora da pređe na drugog čoveka. Ako su u periodu inkubacije onemogući bilo kakva situacija u kojoj bi došlo do prenošenja, virus neminovno ugiba. Ostaje zaraženi samo oni koji su imali simptome. Dakle, to je ono, a jednostavno način da se dođe do tog scenarija o kojem priča Konji je 24-satna izolacija, pa je onda rekao mi imamo srpski scenariju, mi imamo tu sreću da nismo prva zemlja koja je bila na udaru, pa smo mogli da gledamo Italiju prvenstveno. Ako neko misli da ne vidi italijanski scenariju u Srbiji, on ne razume i ne shvata da je to nemoguće, onda bi bio isti scenario da ništa nije preduzeto. Ako neko misli da smo zaštićeni samo granicom, grdno se vara, težina situacije se jasno vidi kada dođe do kolapsa zdravstvenog sistema, zato su ove mere neophodne. Istorija će pokazati, poenta je, ne sme doći do kolapsa zdravstvenog sistema, jer to znači krah i to bi mogla da bude katastrofa, rekao između ostalog Predrag Kon u živoj emisiji naših kolega sa nacionalne TV Prve. Idemo na reklame kratko, pa se vraćamo u studiju da vidimo ima li eventualno neka nova vest, pa se pozdravljamo. Veliki pozdrav za Leskovčane koji nam se javljaju u velikom broju. Gledat ćemo narednih dana da imamo već sutra veći broj informacije iz Leskovca. Pozdrav za Leskovčane, takođe i Prokupčane. Bilo je poziva, preusmerili smo odmah broj telefona call centra u Prokuplju. Mislim da možemo i ovako javno. Da, 027 324 625. Pa, zahvaljujući vama, dragi prijatelji, zahvaljujući našim saradnicima, građanima koji nam javljaju, pomažu, ljudi pitaju nešto, ne znamo odgovor, ako ne znamo, mi zna neko drugi na osnovu ličnog iskustva, pravimo te mostove, koordiniramo odlično, kao što reče jedan gledalac juče, dobri smo koordinatori u ovoj priči, skretničari, tako da to ima nekog smisla. Znamo da su teška vremena, znamo da prolazimo kroz grozan period, upoznajemo i vidimo sada koje je to zlo, taj COVID-19, ali šta ćemo, ne možda da padamo u depresiju, da nešto patimo, da tugujemo, bilo je groznih vremena, jes grozno, ne vidiš ko ti je neprijatelj, ono, za vreme rata, pa čuješ neke avione, pa nešto fijukne, sad ga nema. Nema ga, a ponovo je tu, možda te sruši, ubije, ali preživećemo to. Neću da licitiram sa vremenom, ja sam optimista i razmišljam o nekim urancima. Pozdravljamo Veselinovića koji kaže
lek za depresiju i kaže umerena šetnja, ni jedan lek tako dobro ne deluje kao šetnja, pa makar ona bila u stanu, dodajemo mi. Kaže kako da umirimo mlade, drma ih pubertet, nervozni, treba da izbace višak energije. E, jest i to. I to ste u pravu, ajde, mi ćemo lako. Uzmemo knjigu, čitamo malo, pričamo sa prijateljima, telefonom. Sad barem imamo te pakete kod naših mobilnih operatera koji imaju neograničen broj minuta sa jednim, drugim, trećim. Mi koji radimo, mi smo po poslu, pa brni okreni, konstantno se sa nekim komuniciramo, razgovaramo, pa i brzo prođe dan, ali boga mi za pojedine ljude i ne. Lepo je, pohvaljujemo još jednom aplikaciju, odnosno grupu koja se pojavila na Facebooku, Niška pijaca, Zelena tržnica, ne mogu da se setim, tržnica, sveže voće, tako nekako ide, koja okuplja povrtare koji nude na toj Facebook stranici dostavu na veliko, na malo, jer je to jedna stvar koja mora se rešava da se u najskorije vreme pronađe neki model da ta naša hrana, to čime se dičimo, dođe na tržište i da ne propadne kojim slučajem. Dakle, to jeste domaći zadatak. Mi imamo želju da vas tokom dana na našem sajtu informišemo o svim važnim vestima iz Niša i to je jedan kolega, jedan gledalac lepo rekao, imate li reportere, šta, kako, kako vesti stižu iz Niša? E sada, došlo je do izmene vlade, više nije centralizovano po pitanju podataka, povlači se uredba o informisanju, verujem da će niški lekari ponovo malo više informacije nama davati o stanju i o situaciji, jer obrni okreni, mi to gledamo sve vesti iz Niša. Kolega mi nešto saopštava, molim da čujem. Nisam čuo, ali u svakom slučaju to što smo propustili sada nadoknadit ćemo sutra, eventualno našoj Facebook stranici. Dragi prijatelji, da vas pozdravim, poželim se najbolje. Pratite nas ukoliko ima nekih novih vesti o kojoj moj kolega govori na našem sajtu tvzonaplus.rs. Živi bili, zdravi, pa družimo se ponovo sutra. Svako dobro.